Gde ste, drugari? Tiago Ferreira ovdje u Beogradu. Danas pravim ovaj video zato što svi mi govorite kako to, Tiago, da si naučio srpski tako dobro, ne grešeš ni jedan padeš, pa kako. Pa danas sam upoznao jednu gospođicu iz Italije koja me je oduševila svojim znanjem srpskog jezika. Ona se zove Eleonora, a sad ćete tek čuti kako to govori srpski Eleonora. Eleonora. Zdravo svima. Kako si? Ćao. Reci nam. Dobro. Otkud ti u Srbiji? Pa dobro, ja sam tu stigla prošle godine prvi put na putovanje i bila je ljubav na prvi pogled prema Srbiji. Jel vidiš, nije savršeno. Pa sve znači. Prema Srbiji i onda sam odlučila da tu živim i živim u Somboru od početka jula i to je to. Znači, čuli ste dobro, od početka jula živi u Somboru. Somborci, jel ste znali da ima takva Italijanka kod vas u gradu da tako govori srpski? Luda Italijanka. Čekaj, zašto u Somboru? Sad nam reci, molim vas, pojasni malo. Zato što jako sam voljela Sombor, zato što je miran grad i zelen grad i grad umetnosti i onda srce moje je tamo. Najzeleniji grad u Srbiji, jedan najzelenijih u Evropi, čini mi se. Jasno. Bio sam i ja u Somboru, volim ja Sombor, kako da ne. U tem Somboru, jel znaš tu pesmu? Zvonko Bogdan, jel ga znaš? Pa da. Pa mora da zna, svaka ti čast. Ali Eleonora, reci mi, jel ostaješ u Srbiji, šta planiraš da radiš u Srbiji? Planiram da živim ovdje zauvek, onda imamo vremena. Somborci, čuli ste, Eleonora, Italijanka, u Somboru živi, govori srpski tečno. Šta još da vam kažem? Eleonora, hvala puno što si snimila ovo. Jedan veliki pozdrav za Sombor, za sve Somborce. Jel imaš još nešto da nam kažeš? Pa ne, sada ne znam, opuštam. Dobro, ona samo... Pozdrav! Ćao, pozdrav. Ćao.